Pročitat ću odlomak iz eseja Brodskog. Kako čitati knjigu? Da bi se razvio dobar ukus u književnosti, treba čitati poeziju. Ako mislite da to govorim zbog privrženosti esnafu i stežnje da proširim interese vlastite gilde, varate se. Nisam član profesionalnog udruženja. Stvar je u tome da, budući najvišom formom ljudskog načina izražavanja, poezija nije samo najsažetiji, već i najkondenzovaniji način prenošenja čovekovog iskustva. Ona isto tako nudi najviše moguće standarde za bilo koju lingvističku operaciju, pogotovo onu na hartiji. Što više čitamo poeziju, postajemo netrpeljivi prema svakoj vrsti praznoslovlja i opširnosti, bilo u političkom ili filozofskom govoru, u istorijskim, društvenim naukama ili beletristici. Za dobar prozni stil uvek je zalog preciznost, ubrzanje i lakonska snaga pesničkog govora. Kao dete epitafa i epigrama, kao najkraći mogući put do bilo koje zamišljene teme, poezija u ogromnoj meri disciplinuje prozu. Ona je uoči ne samo vrednosti svake reči, već i spretnosti iskazivanja duševnih stanja, alternativama linijske kompozicije, umeću izbacivanja očevidnosti, onoga što se podrazumeva, isticanju detalja, tehnici antiklimaksa. Poezija razvija u prozi, pre svega, težnju ka metafizici koja razlikuje umetnička dela od prostih belles lettres. Međutim, treba reći da se upravo u tom domenu proza pokazala kao prilično lenj učenik. Molim da me ne shvatite pogrešno, nemam nameru da rušim ugled prozi. Stvar je u tome što je sticajem prilika poezija nastala pre proze i na taj način pokrila veće rastojanje. Književnost je počela poezijom, pesmom nomada, koja prethodi pisanju naseljenika. I mada sam jednom poredio razlike između poezije i proze, razlikama između vazdušnih snaga i pešadije, rečenica koju izgovaram sada nema nikakve veze ni sa hijerarhijom, niti sa antropološkim izvorima literature. Sve što pokušavam da učinim je da budem praktičan i oslobodim vaše oči i moždane ćelije gomile nepotrebnog štampanog materijala. Poezija je, može se reći, i bila izmišljena s tim ciljem, jer je ona sinonim za ekonomičnost. I zato sve što treba da učinimo je da rekapituliramo, makar u minijaturi, taj proces koji je zauzimao mesto u našoj civilizaciji tokom 2 milenijuma. Ovako je Mika Antić zapisao o poeziji. Poezija je dnevnik ribe koja živi na kopnu, a htela bi da leti. Poezija je torba puna nevidljivih suvenira. Poezija je premeštanje sanduka iluzija vezanih remenom činjenica. Poezija je postizanje sinteze zumbula i biskvita. Poezija je nepostojeći rukopis
koji otkriva kako se stvaraju duge i zašto nestaju. Poezija je hvatanje slike, napeva ili talenta u smišljenu prizmu reči. Ana Ahmatova, tebe se vrlo retko setim. O, tebe se vrlo retko setim i tvoja me sudbina ne draži. Al ponekad snovima poletim, pa mi duša susret s tobom traži. Tvoj crveni dom kao da me mami, crveni dom preko mutne vode. Ali znam da u gorkoj osami ne smem taći sunce ti slobode. Ne daj da se sa mojih usana čuju reči koje ljubav mole, ni da budem stihom očarana, žudnje večne dok me pesme bole. Al budućnost molim tajno često, kad noć se sećanjem zaplavi, naslutim nam i susreta mesto, susret veći nek svi zaboravi. Rainer Marija Rilke, ljubavna pesma. Kako da dušu sputam, da se tvoje ne takne? Kako mimo tebe njom, da grlim druge stvari i daljine? Ah, rado bih je sklonio na koje zaboravljeno mesto usred mine. U neki izgubljeni kut, u kom neće tvoje njihati dubine. Ali ipak, sve što dodirne nas dvoje, ko gudalo nas neko spaja, koje iz dveju struna jedan mami glas. Na kom smo instrumentu, ko nas satka i koji ovo svirač drži nas. O, pesmo slatka. Vislava Šimborska, Oblaci. Morala bih da požurim s opisivanjem oblaka. Po deliću sekunde prestaju da budu oni, a počinju da bivaju drugi. Njihovo svojstvo nikad se ne ponavljati u oblicima, nijansama, pozama i ređanju. Neopterećeni sećanjem na bilo šta, bez napora se dižu iznad činjenica. Kao nekakvi svedoci bilo čega, s mesta se razgone na sve strane. U poređenju s oblacima, život se čini utemeljen i gotovo trajan i večan. U odnosu na oblake, čak i kamen liči na brata, na koga se možeš osloniti, dok su oni poput dalekih i vetropirastih rođaka. Neka ljudi ako hoće postoje, a posle neka redom umiru. Njih oblake briga za sve to. Veoma čudno. Nad celim tvojim i mojim, još ne celim životom, paradiraju u raskoši kao što su paradirali. Nemaju obavezu da zajedno s nama nestaju. Da bi plovili, ne moraju da budu viđeni.
Сергей Есенин. Отговорила роща золотая. Отговорила роща золотая березовым веселым языком. И журавли, печально пролетая, уж не жалеют больше ни о ком. Стою один среди равнины голой, а журавлей относит ветер вдаль. Я полон дума юности веселой, но ничего в прошедшем мне не жаль. Не жаль мне лет, растраченных напрасно, не жаль души сиреневую цвет. В саду горит костер рябины красной, но никого не может он согреть. Отговорила роща золотая березовым веселым языком, и журавли, печально пролетая, уж не жалеют больше ни о ком. Road Not Taken by Robert Frost. Two roads diverged in a yellow wood, and sorry I could not travel both, and be one traveler long I stood, and looked down one as far as I could, to where it bent in the undergrowth, then took the other as just as fair, and having perhaps the better claim, because it was grassy and wanted wear, though, as for that passing there, had worn them really about the same. And both that morning equally lay, and leaves no step had trodden black, while I kept the first for another day, yet knowing how way leads on to way, I doubted if I should ever come back. I shall be telling this with a sigh, somewhere ages and ages hence, two roads diverged in a yellow wood, and I took the one less traveled by, and that has made all the difference. Est-elle allumée? Arthur Rimbaud. Est-elle allumée? Aux premières heures bleues, se déteste-t-elle comme les fleurs feu? Devant la simplicité étendue au loin de sang, souffle la ville énormément florissante. C'est trop beau, c'est trop beau. Mais c'est nécessaire pour la péchesse et la chanson du corset. Et aussi puis ces derniers masques courant encore aux fêtes de nuit sur la mer pure. Nachtgedanken. Euch bedauere unglückselige Sterne, die schön seid und so herrlich scheinet. Dem Bedreigten Schiffer gern leuchtet und belohnt von Göttern und von Menschen. Denn ihr liebt nicht, kannt nie die Liebe. Und auf zum Führen ewige Stunden euer Reihen durch den weiten Himmel. Welche Reise habt ihr schon vollendet? Seid ich weilen in dem am der Liebsten. Euer unter Mitternacht vergessen. D-mol, Đorđe Balašević. Odlutaš ponekad i sanjam sam. Priznajem, ne ide, ali pokušavam. I uvek dođe D-mol. Spusti se ko lopov po žicama. Ruke mi napuni tvojim sitnicama i teško prođe sve to. Jedan D-mol me dobije. Kako odeš ti u sobije? Glupi D-mol uvek sazna kad je to. Uhvati me čvrsto i ne popušta. Lud je za tišinom,
to ne propušta. Vodi me u svoj plavičasti dom. Jedan D-mol me razvali. Neki bi to prosto tugom nazvali. Nije to. Šta je tuga za D-mol? Plaši me on, gde si ti, 1000 se stvari moglo desiti, glupi demon, za kim tuguje svu noć. Uzme me u svoju tamnu kočiju, nebo primi boju tvojih očiju, znam taj put, to je prečica za bol. Jedan demon me razvali, neki bi to prosto tugom nazvali. Nije to, šta je tuga za demon? Ostala je knjiga sa par nepročitanih strana i neke stvarčice od hereta i porcelana. Jedan pulover u kom si bila. I ostala je ploča Bestofraj kuder i fina mala plava kutica za puder. I ja sam te ostao željan dok me bude, moja mila. Đorđe Balašević, ne lomite mi bagrenje. Nek su mi gazili njivom, mojom se sladili šljivom. Uvek je lopova bilo, jer ćuk je ćuk i vuk je vuk. Nikada zlotvora dosta, suša mi uništi bostan i led se prospe pre žetvu, a led je led, a red je red. I prekardašilo, imao sam bagremovu šumu tamo dole prema drumu, pa sam čekao. Red je red, polako komšije, ne može samo da se uđe, da se ruši tuđe, lepo sam im rekao. Ne lomite mi bagrenje, bez njih će me vetrovi oduvati. Pustite ih, moraju mi čuvati jednu tajnu zlatnu kao dukati. Ne lomite mi bagrenje, pod njima sam je ljubio, bosonogu i odbeglu od sna. Ne pitaj šta bi sad bilo, kad bi se ponovo zbilo. Ne pitaj da li se kajem, jer jed je jed, a red je red. I sve po zakonu, tu su paragrafi pa zagrabit pošteno i za veru i za neveru. Red je red, sve ja to poštujem, jer više bilo bi ubica nego ptica koje odleću ka severu. Ne lomite mi bagrenje, bez njih će me vetrovi oduvati. Pustite ih, moraju mi čuvati jednu tajnu zlatnu kao dukati. Ne lomite mi bagrenje, pod njima sam je ljubio. O, zar moram da vam ponovim, okanite se njih, jer sve ću da vas polomim. Đorđe Balašević, ne volim januar. Ne volim januar ni bele zimske vragove. U svakom snegu vidim iste tragove. Tragove malih stopa
broj 30 i ko zna kako polako odlaze. Više ne prolazim ulicom Dositejevom i nemam pojma kad neko pita gde je to. Tih 206 koraka dužinom tog sokaka nikad ja nisam brojao. Nisam te nikada čuvao, nisam te nikada mazio, pazio. Tvoju sam ljubav gazio i svemu smišljao broj. Nisam te nikada štedeo i nisam umeo stati ni ostati. Šta će od mene postati, mali anđele moj? Nisam te nikad čuvao, nisam te nikada mazio, pazio, tvoju sam ljubav gazio i svemu smišljao broj. Nisam te nikad štedeo i nisam umeo stati i ostati. Šta će od mene postati, mali anđele moj? Bila je noć, ulici Dositejevoj u Novom Sadu na Dunavu. A ja sam dolazio s nekog mesta na kom su svi bili, recimo, rumeni, kao kuvano vino koje su pili. I gde su svi mirisali na karanfilić i čudno se zgledali kad bi neko zapevao jednu od onih pesama koje se, znate, baš i nisu pevale tad. I dugo sam stajao pod njenim prozorom, tražeći kao nešto po džepovima, a tišina je bila. Jedino odjev koraka daleko dole, niz kisački drum, iza onog nadvožnjaka možda i dalje. I lepet nekih zagubljenih krila oko Almaške crkve, a opet ni na trenutak nisam čuo kako diše u snu.